Ali si to ti, Šolaja? Ja sam. Pa ko te maskirao? Jel te maskirao nam budala Jović? Pa jesam ja rekao lepo da hoću ženu normalno, ne neku suvu kulizdu, bre. Hoću ženu, bre, krupnjaču, da ima podgaća, da mogu da stavim pušku, da mogu da stavim bombu u kosu, ako reakcija krene na bini nešto radim, da izvadim bombu, bacim, raznesem ih, razumeš? Pa ovo nema nigde, jeve. Gde si ti to video, u filmu, u pičku? Pa u onom američkom filmu su sakrivali tu. Pa nemoj više, sine, filmove, da ti kažem, pa dosta je meni tvojih serija i filmova svaki put. Pa to što život može da zamesi, to ni jedan film ne može da me sedi. Pa jesi ti normalan, čoveče? Pa gde to ima? Ja 70 i koja je? Četvrta, peta, na šestu. Ja sam bio raspoređen ispred službe kao jedan običan, najobičniji konobar u jednom eminentnom beogradskom restoranu. I dođe čovek i kaže, treba da se spremi ovaj atentat na maršala. Gde, kaže? Kaže u pozorištu. Šta će biti? Opera. Krcko Bašurić, tako nešto. Pa to je mene mozak je zaboleo ispeko dok sam ja slušao šta oni rade tamo. Na svu sreću, današnji političari ne idu toliko često u operu, pa ne moramo i mi da prisustujemo. Ali onda, Brož je bio zaljubljen u jednu što je pevala. Jebote, čoveče, mi došli tamo, kaže taj Boža Haringa, on je bio doušnik. On kaže, pucat će atentator kad bude najveći stepen bubnjanja. Dum-dum, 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 ko guči? Kad dostigne taj najveći stepen, onda će pucat, ne bi li ga prigušio. I prigušilo ga, jer ih je krstan u bojicu. I Haringu i atentatora bacio od ozgosone najviše separeja gde je bio gore zalepljen, da padne dole i da se ubije. Atentator pao na kajdanke, nestalo ga odmah. Ovaj upao jebi ga u neki tromblon, veliku jednu trubu, ko na guči što sviraju, na jedan debeli radio za nas 20 godina svirao. Ostao je posle u koritu 6 meseci i jebote, malo i mene nije bacio krstan kad je krenuo da baca. Njega ne možeš zustaviti. Posle jedva hteo ceo orkestar da pobije jebote sunce. Jel to ima na filmu? Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Ne čujemo vas, imamo mikrofoniju. Molim vas, malo smanjite televizor. Moment. Evo ga, jel bolje? Još malo morate da smanjite. Pa ugasio sam televizor. O, da, odlično vas čujemo. Ej bre, momak, šta radiš to? Momak, dečko, pa nemoj. Šta radite vi to? Pa kako ste parkirali ovo? Kako sam parkirao, propisno se vidiš da ima 12 cm s jedne i s druge strane. Šta sam? Gospodine, hitna pomoć, nije mogla dođe, čovjek ima infarkt. Ovo je s trećeg sprata, deda. S trećeg sprata. On 120 godina, ima 72 godine i u penziji, bre. Ja sam učinio uslugu ovoj državi. Ajde, skinite zelene. Vidi šta ste mi uradili, bre. Zakrilke ste mi zavrnuli. Ne možete ovako parkirati, žao mi. Kako ne mogu? Pa prokopajte tunel ako ne mogu. Pa ja tu živim, čoveče. A ovaj auto košta više nego tunel da vi prokopate, da prođete s tim kamionom, bre. 100.000 sam ja ovo platio. Pa šta misliš da meni na drvu rastu pare, bre? Zakrilke ste mi, bre, oštetili. Vidi moje zakrilke. Vidi šta ste mi uradili? Vidi zakrilke, čoveče. Ej, gospodine, ovako ćemo. Znači, mi možemo sad ovo da skinemo, ali 3.000 je izlaženje pokušaja uklanjanja. Znači, morate 3.000... 3.000! Ja ne mogu tu ništa, mi smo fotografisali, te fotografije su otišle u kompjuter. Žao mi, 3.000... Momak, ja nema, meni ne raste pare na drvetu, čoveč. Ja moram majku u institut za majku i dete da vozim. Ima 72 godine, kako ti nije sramota? Žao mi, nemoj, mislim... Pa jesi ti, bre, išao u školu ovu... Doktor Ribar? U Ribara, jesam. Si išao u osnovu školu, pa sećaš mene iz 8.6, bre. Pa kako možeš to da mi radi, znamo se 25 godina, bre. Pa jesi ti ovaj, Gagi smo te zvali, Gagi. Da, Gagi, Dragan, da. Pa znaš mene Rajkovača, ja sam Rajkovača, se sećaš mene, ja sam s debelim Simom družio. Dobro, niste joj da Marko, jel da? Pa nemojte ljudi, molim vas, bre, čovječe, šta vam? Ne mogu ništa sad, čovječe. Ajde, skinite okove. Pa ne vredi fotografiju. Vidi šta ste mi izjavili. Pa to košta 200.000 dinara, ti me zajebavaš tu. Pa Raj, pa ja jebate, zar ne znaš mene Rajkovača, pa ja tu živim, kako ne znam? Pa znam, ali ne može hitno da uđe, šta da ti radi? Sad smo već fotografirali. Ali može nešto da se sredi, da se nešto sredi. Da recimo ja vam ne dam ništa para da vi odete. Ali može nešto da se sredi. Pa ne može tako fotografisano. Ne znam šta da ti kažem. Razumeš? Pa kako si ti? Šta radiš? Jesi dobro inače? Pa dobro, evo radi. Pa okej, ono, redovna plata, svež vazduh, jebik. Pa da, šta je ono, si završio onaj umetnost? A jesam, nema posla za to, ništa. Nema posla. Kako ti živiš, dobro, a? Pa dobro, odeš malo na Koponik, bre, sa mnom, čoveče, da vidiš šta je život, bre. Šta ti je, šta si se zapeo za 3.000, mislim. Neću. Mora majku na institut da vozim, barem danas sigurno, mislim. A neću od plate odbiti, šta da ti kažem? Pa ne znam šta da ti... Komšo, pa vidi šta mi ovi rade, tu ovaj Dragan, zdravo, komšo. Direktore, dobar dan. Šta dobar dan, direktor, šta sam ja rekao za ovaj... Ovaj Dragan, on je lud. Pa evo broj piše ovde. Pa 15, ali... Pa sam ja rekao da se ovde ne dežu automobili. Ali nije mogla hitno pomoći. Ma on se zove Mentol, kako, ali hitno, pa reinteresuje me to. Kako se zoveš ti?
Dragan, bre, Gagi Mentol smo ga zvali u školi, bre. Gde njega da zaposli, to nije mogo medicinku. Dragan, kako, prezime, Dragan. Marelica, Dragan. Dragan Marelica, slušaj me ovako, Dragane. U ponedeljak da se javiš kod mene u kancelariju, ti jasno? Pa dobro. Ovaj mjesec 50% splati, sad skidaj to sranje. Skidaj te okove, jebi ga, jesam ti ja kriv, jebi ga. Ja sam uradio posao, mislim, ne znam. On će možda doći da radi, kod da bit će ti šef. Udavo. Ja ću biti šef onda parka. Ajde, vodim te na ručak, otrošku firmu. Pa jel možeš da zaposliš i onog mog malog? Onog, kojeg tvojeg? Pa onog malog iz Crne Trave što treba da dođe. A ne znam, ajde vi ću ovoga ako otpustim, ne znam da li ću moći. Ma jebi ti ko. Ma on je bre čovječe, on je, nije mogao medicinku da prenese preko pola. Ko ne može da se zaposli u našoj zemlji? Šta pričaš ti? O čemu pišeš ti, dečko? Alo, ova tvoja govna što si napisao, po kojoj bi zemlji mogao to da objaviš, bre? Da. Je li, bre, naočarko? Nemojte, ministar, sada... Drugeraš, bre, dovodiš mi drugeraša u emisiju narkomana, skupila mu se zenica, ko... To je graša. Konjuktivitis. Ma kakav konjuktivitis? Prekini. Ja ne znam. Mene čudi, Dado, da si ti takva budala. Ja znam da je on budala, mene čudi da si ti budala. Mene dovodiš u situaciju da prekidam sednicu zbog jednog što napada ustavni poredak kakve naše zemlje. Pa nek se zaposli negde. On, pisac. Ajde. Male jagodičke što su bile one ovoličke kao anustusu. Dobro. Kada one se dobro opuste, onda, zato što one rastu uz, ja li ne znam u vašem kraju, u vašem kraju one rastu uz, recimo, braskve, onda se ne puste, one se zakljuju. Iako bi ga puno pojao s jagodom, onda može svašta da se prividi. Nakon 6 litara, razumeš? Recimo, ko pio 6 litara? U mom selu piju, ako vidiš ga, ko, recimo, kjer vozi konja. Onda ne može, to ti tako, a da drugo crno dete dođe, neko se prividi, meni, recimo, često. Crno dete, znaš, ono ide po jagodama, tamo gde je izorano. Dođe u krevet što ti baba je štirkala. I onaj štirak sve nogama potire, tako si posle moraš leći, ne moš posle da si dođe sebi. Dobre, gospod... Imaš brkove od avog, popije ti sve vino po kojom ništa evo, kuću što si imao. Evo, vi popite jednu, da pitamo Stevice, ko je prvi, došao? Kome prvom palo na pamet da napravi... Pa to ja sam rekao da ću pa reći. Dobro. Pa on samo ti pita Števicu, je li to ovdje sad? Neće Zosanu. Profesor, pa ja sam... Profe, ja ću, pa zato što je prvi napravio jedan popa. Jedan je bio popa iz dobro. Reda, on je bio benediktirac i zvao se Don Perignon. Mislim, kod mene u gradu imaš Don Perignon, što je striptiz klub, tamo imaš debelih žena, ali uglavnom čororo s brkovima, nisu baš ne. I on uzeo onda kvasca i ubacio u vino. Kad je ono debelo ispravljilo, on je 6 litara popio Don Perignon, kad odjednom... Jel je to jaka frozodija? No, nemojte onda... sad, profesor, o tom... Dobro. Ja imam dokaz, je to istorijski činjenično. Kakve dokaze imam? Oba film iz Francuske. Što tebi karte u ruci? Karte? Jesam ja rekao da se dole ne kocka u mašinskom sektoru? Ne kockamo se, igramo se. Ma slažemo one kućice, slažemo kućice. Ma kakve kućice, opet se kockate, čovjek. Šta me zajebavaš ti za karte? Ja sam za ove karte potpisao revers u Beogradu. A ko ću mogu šima guzicu dobriše? Pa šta me zajebavaš, šta za karte ovde u ovom bespuću? Dole sve lupa, udara na sve strane, curi, vede mas, ne možemo da zaustavimo, bre. Kad sam rekao nemoj zastavim, madrši, vi ste se smejali. Pa šta hoćeš ti? Pa šta sam trebao da uzmem? Pa šta sam trebao da uzmem? Šta sam trebao da uzmem? Pa ti dignem sindikat, hoćeš da se češaš od tu stolicu? Šatel da mi se smeju svi. Ajde, beži, ma pusti to sad tu priču. Nego slušaj, imate vi dole soka od zove, ova doktorka mi traži. Ma kakvog soka od zove? Čoveče, pa ti si s Marsa pao. Pa kog soka od zove? Pa mi dole uriniramo u flašu da stavimo na prozor da nas podsjeća na Srbiju. Kao da ima, a nema. Pa nema, ja imam ampula. Ako ti treba ampule slatko od malina, imam i imam one ampule. Imam i ampula, koliko ti Bog hoće. Doktorki treba, ti znaš ko je njen pašanac u Beogradu. Ujebaj mi se ko je njen pašanac u Beogradu. Voljno, Todoroviću, da te ne vidim 2 dana. Ćao, pozdrav svima, živeli, dobrodošli još jedan kurs sviranja gitare, istorije, muzike. Znate li vi šta znači gaba gaba hej, prijatelji moji? Znaš ti, Gogo, šta znači gaba gaba hej, Gogo? Gaba gaba hejt vam je pozdrav, gaba gaba hejt, znači to vam je pozdrav koji se koristio u vreme panka. Znači ti Gogo šta je punk, kad je punk nastao? Punk pokret, sjetite se svi Engleske, 76. godina, ja debeli moke, gore u Engleskoj, brali jagoda, strankinje se praskale pravo. Znači šta je bilo to, imali smo para, radili šta smo htjeli. Pravo da vam kažem, ja sam se malo iznenadio kada sam vidio te ljude obučene tako. Znači, oni su imali neke kreste, imali su nekakve kožne jakne izbušene nekim ekserima, kroz nos su bušili, razumiješ, Gogo? Dakle, dragi moji prijatelji, moj učenik Gogo, u današnjoj epizodi pokušat će da nasvira malo panka.
a to nije teško. Jer kada punk sviraš, ti u stvari ne moraš znati muziku, ne moraš znati gitaru, a gitara je najbolji instrument, ali ne moraš znati, samo drljaš i eto ti punka. Ja se sjećam kada sam došao iz Engleske, kada sam ja donio punk u Makarsku, pa to je haos bio od uvanja vutre na onoj plaži. Razumiješ koliko smo imali para, ja i debeli moke. Nego Gogo, da se vratimo prvo i prvo, ti ne možeš punk sa tom frizurom, momak, da sviraš. Ti ne možeš tom frizurom da sviraš, dođi da vamo, punk. Nego digni gore kosu, zna se kako se svira punk muzika. Digni kosu. Znači, ideš iz E, dragi poštovani prijatelji, idemo iz E, to je dugmići rif, pljunem usta svakom ko je rekao da dugmići nemaju punk stvar, a oni imaju. Idemo dugmići rif iz E. Ne spavaj malo, no je muzika da cira, je ljudi ritam nikom ne da. Ajde, da vidim. Iz E, samo iz E, znači... Iz E, lagano, iz E. Ne valja, ne valja, ne valja, ovo je najgore do sad. Znači šta je punk? Ne smeš biti tako krut čovječ. Pa ne valja, kako bi ti svirao na žurci u studenjaku? Ne valja, ne valja, ne valja. Popodne da si ostao ovdje na dopiskoj nastavi, iz punka. Poštovani prijatelji, eto još jedna, znači epizoda je gotova. Iz E lagano, iz E po vratu kao dugmići. I lagano mičete gore dolje. I onda vam je to punk što brže ide. Momak, daj, molim vas, ostavi momak pomoranđe. Pa nisu pomoranđe samo za tebe donešene, momak. Pa ja, meni ništa nije ni ostalo, vidim ja. Dobro, ja sve vrijeme sedim, čekam. Ja, mislim se, ja ću pojesti. Pomoranđe uzima kao da, mislim, kao da su samo za njega donešene. Pa djed, kaže vam već dosta puta da je se ocelio na jedno ostrvo Island. Dobar dan, gospodine, mi smo sa televizije. Došli smo da popričamo sa vama o radu vašeg sindikata. Možemo da uđemo? Aha, voz za sindikat. Mi moramo da se borimo za svoje ljude. Malo je nered, nemojte zameriti. Pazi da se neko ne ubode, može biti na iglu. Jer jako puno sam se radio, radio sam puno i nismo stigli da pospre... Recite mi, gospodine, šta se ovo nalazi na stolu? Ništa, to je... preko sindikata brašno je stiglo da se... Delite brašno preko sindikata, ili tako? Da. Grujo. Recite za početak našim gledalcima kako... Kako funkcioniše vaš sindikat, sindikat zavisnosti? Kada bi svaki da čovjek dođe da da po 1000 dinara, da se učlanimo i 1000 ljudi, onda ne bi se razmišljalo o novcima više. Ali da želim da kažem da svaki čovjek mora da ima para, da živi lepo, da mu se poveća plata, da ne misli na ono što svaki dan, 1000 dinara, gde je i 100 i 200 dinara da nađe. Tako da ako se učlane da daju nešto što njima nije velik novac, na primjer 500 dinara amatora, to će uspjeti sigurno da dođu kod nas i da se učlane u sindikat zavisnosti. Koja je funkcija u sindikatu vaše kolege? Ja, on je... On je voli malo i on znači da popije. Grujo, on je za odnose sa zaposlenima u firmama. Znači, gospodin Grujo komunicira sa radnicima. Da. Gospodin Grujo, recite našim gledalcima šta ste konkretno učinili kako biste poboljšali uslove rada? Šta? Pitam, koji su bili vaši konkretni potezi kako biste poboljšali uslove rada našim radnicima? Mene više da jebe neki direktor u preduzeću, ne. Mene, Đurković. Ne može, direktor Đurković, kaže ti, evo, svi moji radnici, naši članovi,
Sindikali, neće oni više da dođu na posao u 10-11 kodosat. Ne. Svi će da dođu oko kasnije skroz. I mi ćemo im dati sve preko sindikata da se i popije i pojede i da ima za se ugreje. Zima je jako hladno za decu bude. Vrata morate da zatvoriš samo vrata. I da se i svi da dođu ko da se bori za malog radnika, momak, gledamo. Da se bore da i... Ne damo njima. Kurac je ono da oni nas odozvao privat. Da se bore sa svi sladava za našeg radnika. Nema privatno više. Hoćete da vam Mikice napravi kafu? Mikice, ti napravi kafu. Nema potrebe. Recite nam, da li ste do sada nešto postigli na tom planu? Šta smo postigli? Da li ste postigli nešto do sada na tom planu? Da, postigli smo da sad ćemo za 1. maj da imamo protest tu gore u šumi. Okej. Svi naši stranovi besplatno pivo i rakiju. Okej, moraš da posao u 2 sata. Molim. Na posao da... Hvala vam. Ja ću bolje da... U redu je, hvala vam zaista na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za danas iz rubrike Socijala. Doviđenja. Ja vas mi pitam da li hoćete da kupite, imam jednu kameru iz Engleske, što je doneo jedan moj drugar, jako dobro snimao, Spielberg amater na njoj. Ne treba, hvala. A daću vam vrlo povoljnu kameru da kupite, baš mi treba novac nešto, da imam u sindikatu za pečate. Poštovani gledaoci, videli smo ovaj, nadam se, autentičan snimak iz 17. veka. A sad ćemo pitati gospodina Birčana na Stevicu. Zašto je šampanjac baš toliko skup? Zašto je skuplji od... Enoga. Nemojte, molim vas, profesor. Zražena, vidi. Pa zato što ti ne veruješ i onda si ga prizvao. Ali vidiš ga? Crno dete se pojavilo, Zazana. Pogledaj, malim ti batis. Tako se penje uza zid četvoronoške. Eno, pogledaj iza. Ali vidiš, čak i piška malo ostaje mu tragić. A tko se pojavio? Ja ništa ne vidim tamo. Crno dete, a još moraš mu reći ovako. Mršu šišetovec! Nemojte, molim vas, prvo sam... Mršu šišetovec! Poštovani gledalci, rukom. Poštovani gledalci, ovo bi bilo sve u ovogodišnjem izdanju U vinu je istina. Sljedeće godine nastavljamo sa emisijom U vinu je istina. Mršu šišatovac, vrati se tamo, pička ti mati ili... Mršu šišatovac! Nadam se da se vidimo i sljedeće godine u nekom novom serijalu. Hvala vam puno. Pička ti mati ili na bezobrazna, ko te doveo tu? Ja ću tebi... Kaži mu. A jebi ga, profesore, eto. Nek mu kaže on. Pa šta sam ja sad uradio? Ajde. Zozana, ja nisam ništa želeo ručno da se desi. Ukalj. Iskalj. Jeste postavili te špijun bube? Ma nisam postavio, kako da postavim, kad neće da se zalepi ni jedna. Jebi ga, otkad su skinuli onaj čičak sa proizvoda, pa neće da se zalepi nigde, čoveče. Vidi kako su malu napravili špijun bubu. Kažu, to je sad najmoderniji čips ima unutra. Ja se sećam kad su špijun bube bile, ko nazime, ovako veliko. Gurneš ispod celog reda, snimaš šta rade, da ti ne kažem u Azerbejdžanu, u pički materine, a ne ovo stranje. Slušaj sad odmah kad smo tu da ti kažem raspored. Drugi red sede ministri, to se sve snima, oni misle da se ne čuje, ali se čuje. U trećem redu iznad njih. Sedeće, znači, odavde do onde. Znači, 1, 2, 3. Moraš svaki put da slučajno se ne zajebeš. Ja sam jednom stavio po četvrti. 1, 2, 3. Tu će sedeti ambasadori stranih izdajničkih zemalja koji će sedeti odavde do samog kraja tamo. To se isto sve snima. 2, 3 čoveka naša bit će u orkestru. Rade, Mane i ovaj treći, kako se zove, Bože, oni će svirati blok flaute. Oni inače ne sviraju. Pušta se sa jednog kasetofona zvuk, ali dobro, nema veze, to će se zamaskirati kad bude počela da se dere ova što peva. S druge strane, rade i svira, ne svira blok flautu, ali svira frulu na nos. Sećaš se za Novu godinu kako je svirao svilen konac srbijanski kraj na nos. Jer bi ga igrali smo 6 sati kolo. Pa jel se svi ministri snimaju? Ne, svi. Ne snimaju se državotvorni ministri, oni se ne snimaju, jel ti jasno sad? Ne. Ministri državotvorni, naši ministri koji su iz naše partije proizvezli i koji smo ih mi proizveli, oni se ne snimaju, ti ministri. Da li me sad razumeš? Ne. E, jebi ga, Šolaja, ne snimaju se svi ministri. Gotovo s tim. Vidi ovo.
Dobro, red bi bio da spomenemo i naše sponzore, sponzore ove emisije. Hajde da ovaj kratki blok prođe zajedno u jednoj atmosferi. Da kažemo prvo za našeg generalnog sponzora. Dakle, to je žuti sok od šljive, Paraćinka Valjevo. Jako lep sok, možete ga uvek popiti posle ribe. Baš je dobar. I sada da idemo dalje, da vidimo šta kaže, znači, aha, da, Božo kozmetika za viljuškariste i druge radnike na teškim mašinama. Zatim, tu je i Novi plamen, kladivo Konjin voda, naš generalni sponsor muške vode iz Kladnja, koja se novo pakovanje ima, znači u jednu času ovako malo deblju. Muška voda, najtvrđa voda na Balkanu, neki uvek tvrd pri panju. Zatim, šta kaže još, tu je i Živa Slim preparat, mršavite jednu kilu dnevno, sa Živa Slim preparatom u oči se unosi. Zatim, tu je i naše najbolje pivo u Srbiji, kako kažu, Žvijojec Licht. Kako Poljaci sami kažu, naš ze pivi je najlepši ze pivi na svijeta. Vidite kako je lepo to Poljak zapakuje, znači. I, naravno, naš čuveni sponsor, firma Higijena iz Draginje, sa paletom higijenskih proizvoda za odrasle, kao što su spirala gospođica i gospođa, ima sa druge strane. I da spomenem još, tu su i peručica, pelene za odrasle, studio opremila drvna industrija Pilana iz Malovana, a za moj styling pobrinuo se Mikri Manjković iz Beograda. Polka pele, ličke gore zelene, tamo su cure garave. Tata, striko. Pregaziću. Ovo je moja mama Kiki. Kako? Kiki, drago mi je, Kiki. Kiki. Da, Kiki, drago mi je. Dobro, mogu čirati. Da, Kiki, drago mi je. Ne čuje! Ne čuje, eksplodirala mu mina dok je bio u bovu. Ne čuje, otišao mu bubnjić. Kiki. Maja mi je puno pričala. Marija se zove. Njeno ime je Marija. Pa da, puno mi je pričala. A šta ti je rekla? Jel ti rekla da smo mi vojna familija? Jel ti to rekla? Jel ti rekla da je mene penzionisalo kao kapetana? Da je mene slalo gde god je trebalo gusa da stavi na rešetu? Jel ti to rekla? Jel ti rekla da je moj rođeni brat izgubio na Lijepčem polju upotrebu funkcije desne ruke? Vidi, upotrebu izgubio, vidi! Boš šta hoćeš da radiš? Jel ti to rekla? Pa pričala sam, tata. A čime se ti baviš? Šta ti radiš? Mislim, šta radiš u životu? Ja sam završio akademiju u Mariboru. Akademiju? Akademiju u Mariboru! Akademiju u... Akademiju u Mariboru! Prica! Prica! Ko je klasik? Rade Prica! Kod Rade Prica, sigurno! Niste me razumeli. Ja sam završio umetničku slikarsku akademiju u Mariboru. Kakvu? Slikarsku akademiju sam završio u Mariboru. Ja sam slikar. U redu, sine, ako te to zanima, ali čim se ti baviš? Čim zarađuješ pare? Od čega živite? Od čega kupite kiselu vodu? Od čega kupite da jedete? Jel imate čvaraka? Od čega živiš? Od čega živiš? Prodajete slike? Jel idu slike, Marija? Jel idu slike ko lude, a? Idu slike ko krompir, jel idu? Svako gači po 20 slika ima u kući, jel idu slike? A? Živiš, upala ti sekira u meni, jeli? Jel super živite, a? Kako to misli? Odakle su tvoji? Odakle su ti roditelji? E, pa to je zanimljivo, dosta. Meni su, sa obe strane, su mi ovde baš iz grada. Znači, moja cela familija skoro ovde u centru. Ti nisi išao na selo, nemaš dedu na selu, babu, druge strane, nemaš nikog na selu, šta ima? Jesi vidio kako izgleda kokoška? Jesam. Jesi vidio nekad vola da ima dolje, krava da ima? Jesi vidio to? Ne znaš da ispilaš drva da uneseš u kuću drva, to ne, šta ima da unosiš? Pa dobro. Ti si u radijatoru rođen, šta ima da unosiš ti drva, jeli? Ti ne znaš rogove da opšiješ na kući, ne znaš da staviš biber crep, ne znaš, jebeti se, šta ima to da znaš? Jel' tako? Šta ima to da radiš, jel' tako? A gde si služio vojsku, reci mi, molim te? E pa da, što se tiče vojske, ja sam se još, kad je to bilo moguće, tamo pozvao na prigovor savesti, tako da, mislim, ja sam i vojsku sam tu isto u centru, u stvari, služio. Jer u kasarni mi odgovori tačno vojnički, u kasarni španski boraca! Pa ne. Ne. Ja sam civilno služio vojsku i vojsku sam služio u jednom ovdaništu, zove se Pčelica, Maja. Pa on je u ovdaništu služio vojsku! On je u ovdaništu, Pčelica Maja, služio vojsku! Jesi brisao guzicu, djeci? A nije. Nego što je se radio? Jesi se karminisao?
Jel uzmeš od nje pa se nakarminišiš uveć? Nemoj, tata. Jel uzmeš pa se na... Jesi narkoman? Skini ruke da vidi, zavrni, jesi drogoš. Nisam. Jesi drogoš, pa tata, zavrni ruka. Zavrni ruka da vidim, jesi drogoš. Nisam. Nije, tata, ne. Idi u kupatilo. Nema potrebe, gospodine, za tim. Izađi u kupatilo, izađi da priča sa čerkom. Idi u kupatilo da razgovaram s ovom, u kupatilo. Idi u kupatilo, kad ću zavri! Dobro, idite, nemoj, izvinjam. Šta je ovo, Bože? Pošto ti normalno. Pa šta ti radiš od nas, čoveče? Hoću da pocrkamo svi, hoću da ga uvatim, da ga slomim kao kiflu, da ga slomim ispred kuće, da ga uzidam u temelj, jer to hoće! A nemoj, tata, ja ga volim, tata! A šta ga voliš? Ma, pa će se nauči, pa se voli, voli se služba, voli se narod, ne voli se ovo, jebote, sunca će da vas opije, boje! A tata, trudna sam, tata, ja ga volim, trudna sam, tata! Trudna sam? Tata! Ilija, brate, moj! Tata! Ilija! Tata! Tata! Đuro! I dođi pištolj paramelu! Nemoj, Striko! Striko! Đuro, nemoj, tata! Tata! Evo ga ispod slobove slike, Đuro! Molim te, tata, volim ga, tata! Tata! Pošalji mi iz DNK, prijem! Pošalji mi iz DNK! DNK mi pošalji, prijem! DNK mi pošalji, prijem! Denka mi pošalji prijem. Dobar dan, druže, gospodine, ostaje. Desi, Zdenko, ljudino. Pruži ruku muške i neko mrtvu ribu da si mi dao. Stisi to. Hajde! Viš kako ja kad stisnem, kako pucaju kosti bandi. Šta je, Zdenko, jesi se spremio za priredbu Krcko Boraščić? Spremamo se. Spremaš se. Ti misliš da smo mi zaboravili ko je tebi deda bio i ko je vojci bio, jeli? I šta je tvoj otac radio i gde je bio i s kim se sastajao u kafani? Misliš da smo ludi, jeli? A sad si ti veliki dirigent, Zvonko. Dirigent, umetnik. Gospodin, druže, ostaje, ali... Ali ću ja moći baš da vidim tatu sad, kada... A vidjet ćeš tatu, vodit ćemo te posle. Sigurno preko 5 minuta ćeš ga vidjeti, ako sve prođe normalno. Preko 5 minuta vodit ćemo te u Lepoglavu. Ali jasno to? Jasno. Jesi ti zapamtio šta smo mi tebi govorili? U 5. odeljenju juče kad smo bili, jesi zapamtio? Pa, znači, da nam... idemo da ponovimo još jednom. Ako slučajno, dok u trenucima svog muziciranja primetiš neko lice sumnjivo među orkestrom da pokušava nešto da uradi subverzivno, ti ćeš uraditi šta? Upri prstom i namignućeš levim okom 3 puta, 4 puta, drugim okom ćeš pokazati dole. Da bi naši ljudi koji su u orkestru mogli da deluju. Ako slučajno, kada se okreneš po flauz da dobiješ od ovih budala gore što dolazi narod, primetiš da neko hoće da vikne, recimo, ua, ministru ili ne daj Bože nešto drugo, pošto je naš red gore, ovi zadnji što će sediti, to su sve naši, ti ćeš jednostavno upreti prstom u koji hoćeš red, i ako je treći red, 3 puta namignuti očima ili levim, okom donjim, desni red, ako je odole ide. I smo se tako dogovorili. Jesi razumeo? Jasno mi je, gospodine Ostaje. Tu će biti naši ljudi, ovi što snimaju za Beogradsku hroniku, to su naši ljudi, sigurno. Ovi što će slikati za večernje TV novosti, što su sa strane sa fotoaparatima, oni će svakog ponosa obuzegati, to su naši ljudi iz službe. Musa, što prodaje semenke, iće on među redovima, on je isto naš čovjek preko 20 godina. A? Nema tog Muse. A? Kakve semenke, ovo je pozorište, ovo je kuća kulture. Kako nema Muse, da nije Almir mjesto njega, agent Almir. Isto semenke prodaje, samo novka. Nije taj Almir, znam, on je otišao u Ankaru odavno, ali nije ovo stadion. Gospodine Ostaje, ne možete tako da se ponašate. Po što to znači, ako ovo nije stadion, da se ovde ne jede semenka? Ja sam od malena, kad sam išao u Bihać, u pozorište, ja sam semenku glockao svaki put u ovom pozorištu. I suso susam. Celu predstavu susam. Mama mi ga zalepi kad uđemo, kad sam ja išao na lutkarsku, i dok ne iziđemo neće da izvadi. Kad mlečni zub sa njim povuče i iskida, onda posle meni ona to pusti. Poštovani ljubitelji istorije, dobrodošli u još jedno izdanje istorijskih istina. Danas pričamo o autohtonom proizvodu, jednoj mešavini baš sa ovog podnevlja. Tako je, profesore? Tako je, tako. Pričat ćemo o medu. Evo, jedan citat za... Kližnji malo doli. Kližnji ojoj babi sa brkova nama. Da bi deca mogla, poješti ga mala. To je pesma bila svakojakog stava. Koje, dobro. Ovako, o tom zlatnom produktu, pčeljenjeg želuca, o toj rosi zdravlja, male pčelice koja se sa pčinje napaja velikim... Ko ti to rekao? Šta to citiraš? Šta citiraš to? Kad te pčinje? Iz knjige neke. Iz koje knjige?
Evo, na, pčele pčinskog kraja, evo vidite, izdala Vlajna Negotin 78. Znam ja dobro tu knjigu. Ko je napravio tu knjigu? Ko je napisao? E pa sad... Pogledaj u svoje bibliografiji. Profesor Culinac. Culinac, ono džubre. Jebem vam mater što ste me zajebavali, jeste zato došli. Ceo život se bori protiv tog džubreta. Koje je, zato je zato što je cincar primljen u Akademiju nauk. Se, ja kad sam bio da pitam, profesore, predsjedniče Akademije nauk, da li možete nemoj mene da primite? Ne može, ispunili smo kvotu. Puši k***ci ti tvoja kvota. Ja ću naprijed sam sobstveno Akademiju nauk, Novo Miloševu, gdje će moći svi da budu. Jebem vam mater, jesi zato došao? Ja sam kod vas došao emisiju prijateljski, ti debelik što snimaš. Više prekini to. Da sam ja došao kod vas da me zajebavate. Profesore, profesore, evo ja punim se, evo, ispred cele ekipe, znači nije bilo namjerno, znaju ljudi, ja sam ovo našao na internetu slučajno, i nemojte, molim vas, nisam ni znao za tog Culica, kako se već... Culinac, Culinac! Nisam ja, mislim... Idete u Negotin, nek vas začara tamo, nek vam uzme vlaca dlake. Profesore... Nek vam baci kletvu. Profesore, možemo se vratimo na temu samo, a molim vas da pričamo o medu i da pričamo... Med, on je kazao da su najbolji srpčinskog kraja, p*** materine. A moj deda, Đorđe, što je u Melencima kupao med i drobio naše orake, koji su rasli ispred kuće, već hiljadama godina. Da vidiš kad ujutru pojede, kad mu stane zaoranj, one njega u kukilo. Možda ideš da oreš s tim, koliko hoćeš da staviš onu rupu i da vuče ono tele. Druga stvar, kada baba, mi smo plakali kad smo bili deca, kao i sva deca. Deda Đorđe stane ovako i baba okrči ljuljašku. Po 12 sati bismo se ljuljali kod deca. I naša med ne valja iz Melenaca, nego valja iz pčinje, koji je on smislio. Ajde se samo vratimo, molim vas, da se vratimo na temu, profesore, med i orasi. Znači, otkud baš ta kombinacija, kako do toga dolazi? Kako taj med nastaje? Zato što med nastaje iz pčelinjeg želuca. O ta mala rosa zdravlja. Spravlja se u koštnici u kojoj materica i ona druga pčela ga izbacuju iz sebe doli i lepi ga na onaj zid. Imaš još jednu pčelu, što se zove trut. Neće ništa da radi, samo leži, kod crnogorac i jede slatko. Ne znajući da će mu iz podsvesti od puro slatkog doći kalucinacija, da će doći priviđenje, da će doći ono što se svak boji na svetu. Šta o čemu sad... O tome da će mu se privideti crno dete tom crnogorskom trutu. Dobro, ajde, ne moramo, to je, molim vas, evo da se vratimo. U kombinaciji, znači, meda sa orasima, zašto baš ta kombinacija i šta se... Zato što orah kada pusti ono svoju mast, dobro, on napravi sa medom jedan jak afrozodijak. I taj afrozodijak se jeo još hiljadama godina pre nego što si ti, tvoji glupavi s televizije koji znate ženske, izmislili Viagru. I onda je, kada je to na prirodnoj bazi, skoči ona pažuljica, onda posle nema bežanja. Čak je i Giacomo Casanova dolazi u Melence. Ne bi li uzeo našu prirodnu Viagru da se podjajiči malo? I on je dobio po tamburi. Inače, ako hoćete da vam kažem, najbolji je zato muškatni orašić koji može svako da slomi. Malo jače, onda ti, dobro, malo... Profesore, kako ja ovdje nalazim, vi imate i film koji dokazuje baš dolazak Giacoma. Imam film i... Hanc! Imam film koji sam našao u Opovu, u septičkoj jami. Možemo to sad da pogledamo, molim. Film sa ovim Casanovom? Da. Bože, pustite film sa Casanovom, debeli. Pustit ćemo sada. Principessa, Laura, come stai? Oh, signora Casanova! Oh, bella ciao! Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao! Ma che... Bambino negro! Bambino negro! Mamma mia, paura, bambino negro! Mamma mia! Polomit ćete zube, profesor. Eto, imali ste priliku vidjeti ovaj film koji dokazuje tvrdnje profesora. Da je med sa ovog... Profesor, daj meni, ja ti spučit onak taj. Gledam tebe i tog majka na jebo. Evo ti ga jebo. Ovo što ima jako šaku, dinaroid. Jesi se umivao u snijegu? Ja sam izašli mi nas trojica da se malo umijemo u snijegu. Zdravo, momak. A možeš da mi pogledaš tamo iza? A vidiš? Da maše krilima jedno dete. Znači, koliko ne bi crno dijete, ono iza debelog ovog. Iza debelog crno dijete maše krilima. Maše, ja što ne gu maše. Ono se naguzilo da mu iziđe žalica. Pa šta, hoćeš njega da spuči? Ajde, molim te. Ajde ga spuči, stari. Ajde da ga spučim, jeba ga. Kaži mu mrši šišetovanje. Ajde, molim vas, profesore, samo treba da odjavimo emisiju još 4 minute. Profesore, mrši šišetovanje. Šta ti je to, papirčine te, šta je to? Ti latinicom pišeš. Pa to su note, to je partitura. Znam da je papilura, ja se šalim s tobom.
Ajde, sve smo se onda dogovorili, sve si zapamtio, znaš kako treba da se ponaže, koji znak da daješ, slavljan si. Jasno mi je, gospodine Ostrov. Nešto si zaboravio, može biti. Ali gde ti je štapić? A, da. Jel radi kamera što je u štapiću? Radi, radi, tu je što. Stavam se, stavio alkalne baterije, tu je, evo. Ja... Slušaj, kako ćeš dirigovati? Šta smo rekli? Pa normalno, ja ne mogu zbog orkestra. Pa mora da možeš, nemoj, ne mogu. Prošli put kad si dirigovao, kad sam gledao snimak u stanici, malo nisam dobio epilepsiju, koliko si se uživao, vrtiš ovako. Kad se diriguje, rekao sam ti, diriguješ ravno, ideš ovako i diriguješ. Malo mrdneš, jebi ga, kad treba, kad onaj udari. Sej ti mrdneš malo! A ne, ne mogu, pa to, mislim, to ne radi profesionalci. Dobro, ajde, nemoj ti meni profesionalci. Ako se ja zapisim, neću vidjeti oca ni pet minuta. Ajde, dobro, sve smo se dogovorili. Dođe. Da, ja sam. Ma, znaš kako, u bolnici? Pa dobro, pa nema viskija, nema mešanog mesa. Znaš kad se navikne čovjek na mešano meso? Ja, tako sam mešano meso. Gledam onako na kameru, razumijem. E, moram da prekinem, dolazi doktor. Ćao. Dobar dan, gospodine Smokle, kako ste? Dobro, doktore, vi? Dobar dan. Gospodine Ivanović iz ministarstva, rekao se posebno vrijeme. Je li, je li znamo? Znam da ste zadovoljni. Jeste. Ja sam zadovoljan i hvala mu, lepo je da se setim. Uh-huh. Kako ste zadovoljni s meštajem, osobljen? Da. Osoblje je tako, mislim, dobro se odnose, da. Kako da kažem, doneli su mi te koktelčiće i to da popijem, ali da. Molio bih vas, samo je LCD veći ako može da bude da. Tu na ovom zidu. Da, vlazit ću, čuo se. Može. Recite vi meni kako se vi osjećate prvo. I klima ako može, samo jače. Naravno, sve ćemo učiniti za vas. Kažite kako se osjećate, ajde da rečimo taj vaš problemčić. Dobro, dobro se osjećam, jako dobro u posljednjem vremenu, čak ja mislim da mogu da idem kući. Pa dobro, kad se taj bol pojavljio kojom je važit? To je bol, ja kad pričam o poslu sa pojedinim ljudima, da. S ljudima, s više ljudi, kad je skup ili tako nešto, oni kad meni počnu izdaviču i tako, radnici, onda ja osjetim taj bol da. U donjem delu stomaka, donji stomak mene boli. To se uglavnom dešava na poslu, dok ste na poslu, jel? Pa nekad i van posla dok idem na posao, čujem ja svašta i onda... Aha. Aha, da. Mislim da znam o čemu se radi. Laziću, slušaj, sad ćemo da vičemo kao radnici. Znači, to radnici, kad su strajkali se bolje nešto. Ajde, krenite. Gde su pare, bre? A! Obećali ste? Jao! Potpisali smo kolektivni ugovor. Jao! Hoćemo plate. Jao! Nemojte više, molim. Nemoj više ni za lepo. A da, to je to. Ajde, smirite se. To je to. Pa nije to tako strašno. To je to. Nije to tako strašno. Slušajte me ovako. To je... Nazvamo se jedan sindrom koji se u posljednjih 20 godina jako raširio među političkom elitom, među ljudima koji su dugo zauzimali, važan ekonomski ili politički položaj. Naime, posle toliko dugog, udobnog života, telo je stvorio rezistenciju na neke probleme malih ljudi, na priču o siromaštvu i onda šalje jedan signal jakog bola u predeo prepona. Dakle, tu negde oko vaših genitalija. Dakle, mislim da to i nije ništa ozbiljno, vi ćete već danas biti pušteni kući. Doktor, ali ima neki lek ili nešto? Pa za sada nema, ali boleće vas, od toga se ne umire. Ajde gledateljstvu, se izvinjam, ali molim vas, izađite da radimo. Kako znači, nije sramota znači. Svaki put dado isto znači. Ja svaki put dado s tobom isti problem znači. 57, tri kutije dečko je popušio pre ovoga dado. Pa nemoj više meni dado tu priču da prodeš. Miki! Pa ne, mislim. Pa ne, Miki, Miki, nemoj da pevaš. Šta kažeš? Nemoj da pevaš, brate. Pa još snimamo. Pa ne može, izađite napolje, nasi